A što se vakcinacije tiče, da, čuo sam da postoje neki ljudi koji kažu možda i Vučić antivakser pa neće da primi vakcinu. Primiću vakcinu, moja kampanja obilaska Srbije za vakcinaciju kreće kraja marta, početkom aprila i jedan od prva dva dana primiću vakcinu, naravno. Snimiću to da svi mogu da vide, pošto da slučajno ne snimim, rekli bi da lažem. Tako da, ja mislim da je u vakcini leži spas, da je vakcina važna, da je svaku u ovoj zemlji primi, a oni koji govore protiv vakcine, najviše govore protiv svoje zemlje i protiv svog naroda. I primit će narednih dana, rekao sam, bit će neko manje mesto, ili Žagubica, ili Merošina, ili Rudna Glava, neko od tih mesta. Ili istok, ili jug Srbije. Baš tamo gde je najmanji broj ljudi primio vakcinu. I do sada nismo imali nikakve ozbiljne probleme u davanju vakcine, nikakvih realnih afilaktičkih šokova. Na jednom mestu je u jednom slučaju bio problem, i to na početku davanja, ali nisam čuo da je bilo ozbiljnih problema. U svakom slučaju, vakcina je život i vakcina je spasa.